Zdravo svima, dobrodošli. Danas se vraćamo u detinjstvo i pravimo čorbu koja zaista nema zamenu i ovaj ukus mislim da nijedna druga nova vrsta supe i čorbe ne može da zameni. Pa hajde da počnemo. Ovdje imamo specijalnog gosta, moju mamu, koja sada priprema za vas. Najpre uzmite jedno jaje i posolite po svom ukusu pa dobro umutite. A potom dodajte za početak 4 kašike brašna tip 500. Dodatak brašna zavisi zapravo od veličine jajeta, tako da ovdje nema neke mere, ali sada ću pokušati da vam objasnim. Sada dodajem 50 ml vode, tačnije mama dodaje, pardon. I sada nastavite ovako da mesite. Ako vam bude ovako malo gnjecavo, onda dodajte još jednu kašiku brašna. Pa blago premesite rukama, a zatim cijelu smesu stavite na podlogu, pa ovako sipajte preko još jednu kašiku brašna i sada lagano zamesite testo. Ja vam pokazujem kako moja mama mesi, zato što ja ovaj recept još uvijek nikada nisam samostalno pripremila. Ne znam zašto i toliko puta sam mesila, ali zaista nekako svaki put kada poželim da jedem paradajz čorbu, pogotovo u domaću sa domaćim testom, onda nekako uvijek to prepustim njoj i zaista još uvijek nisam pripremila ja, a nadam se da ću nakon ovog recepta. Kada ovako izradite testo, pokazala sam vam kako moja mama to radi, onda uzmite i podelite na 4 dela i spremite ovdje malo brašna sa strane, vidjet ćete iz kog razloga. Sada nam treba jedna tacna čista i uzmite i čupkajte ovo testo domaće. Ja sam sad ovdje potpuno približila kameru da vidite kako. Dosta sitne, mi to zovemo kao čipkice i kažemo čipetke. Inače, s obzirom da je moja baka Mađarica, čipet se kaže na mađarskom, tako da i imate kupovne da kupite u mađarskoj radnji Hungarijum. Ja sam iz Novog Sada, pa imate u Novom Sadu čak, ja mislim, 2 te prodavnice gdje sam vidjela da se prodaje ovo testo, ali vrlo lako ga možete napraviti kod kuće. Ja pretpostavljam da su i vaše majke i bake pripremale na sličan način, ali verovatno imate neki drugi naziv za to. Mnogi kažu, ne znam, njoke, valjuške, nije ni bitno. Mislim da naziv nije važan, eto vi možete da mi napišete kako se u vašem kraju zove ovo testo. Na kraju krajeva važno je da je domaće i da je ukusno, a posebno ovako kada vam pravi neko ko vam je veoma drago, onda mislim da bude još ukusnije. Kada čupkate ovo testo, stalno ga mama ovako stavlja u brašno. Čim počne malo da se lepi za prste, ona ga ovako malo uvalja u brašno i onda nastavi da čupka. Nemojte da preterate sa brašnom, ali tako svaki put kada osjetite da se lepi za prste, malo ga uvaljajte i nastavite ovako da čupkate na što sitnije komadiće. Znači ovako sada čupkate i kako počne da vam se lepi, tako malo samo stavite u brašno i nastavite da čupkate dok ne potrošite svo testo koje ste pripremili. Ovo je za jedan obrok i sprema se sveže odmah za upotrebu, znači ništa se ne čeka. Nemojte da ostane brašna na tacni i ostavite da se za to malo prosuši dok ne pripremimo paradajz sos. Sipajte jednu kašiku brašna i preko toga vrlo malo ulja, zaista jako malo ulja, tek toliko da pokrije brašno i sada znači pojačajte vašu ringlu i sačekajte da se zagreje i da dobije ovako zlatno žutu boju. Kada se to desi, onda dodajte jednu kašiku slatke mlevene paprike. Naravno, isključite ringlu ili je sklonite sa strane da vam zbog paprike, a potom dodajte i 500 ml paradajz soka, bilo bi lepo da imate domaći kuvani paradajz. I vode moja mama dodaje na ovu količinu 1 litru i 200 ml i to je
da kažem, idealno za mene, a sad vi već napravite po vašem ukusu. Malo veći prstohvat soli je dodala i sada sačekajte da provri ovaj paradajz sok. Sada ćete vidjeti ovdje da će se malo sa strane stvoriti od brašna, tako da samo možete sa kašikom polako da to sklonite ukoliko ne volite. I ovako kada skroz provri, smanjite vašu ringlu na nešto ispod najjače ili malo iznad srednje, tako nešto. Nemojte da bude jaka vatra i ovako polako dodajte ovu spremljenu domaću testeninu. Ovo je jako dobar recept zato što je testenina može odmah da se koristi, ne morate ništa da čekate da je sušite, samo jednostavno je dodajte u vašu paradajz čorbicu i bit će veoma ukusno. Kada dodate ovo sveže domaće testo, prvo promešajte i onda dopustite da se skuva, potrebno je nekih otprilike 10 minuta. A kada ćete znati kada su gotove, kada ovako isplivaju na površinu, onda je kraj kuvanju. Dakle, kada sve isplivaju na površinu, tada su i gotove i možete isključiti ringlu i servirati. Kao što vidite, one se sada polako penju, tako? Tako je. Pa kažite, i mama se malo stidi. Tako je, ne pa tako je, pa kada dođe sve gore, znači da je skuvano, otprilike na 10 minuta. Dobro, eto sad još uvijek čekamo, znači još nije prošlo 10 minuta, ali kad se sve ovako podignu na površinu, onda su gotove. Vatra neka bude lagana, nešto jača od srednje. Kada se ovo domaće testo skroz podiglo, isključite ringlu i naša paradajz čorbica je gotova i možemo da je serviramo. Preko možete da pospete malo svežeg peršuna i mirođije, kao što sam ja, a možete recimo i perušku mladog crnog luka, zavisno od vašeg ukusa i šta vam se trenutno jede tog dana. Nadam se da ste uživali u ovom receptu koliko sam i ja dok sam snimala mamu kako priprema. Stvarno sam se vratila onako u detinjstvo i ovaj miris i ukus budi mi, da kažem, i neku nostalgiju i zaista smatram da ovakvi recepti prosto ne mogu da se mere ni sa jednim novim i to je nešto što mislim da svi volimo i da tu zaista nema greške. Ja sam sa vama sada podelila recept za one koji možda ne znaju, a za neke i mali podsjetnik. Kako god, najvažnije je da je toliko ukusna, okrepljujuća i zaista predivna da vam od srca predlažem da eto je isprobate. Hvala mnogo što ste pogledali ovaj video, pišite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.